Drugari, evo nas kod Raše i Maše, nova godina je sve bliže i moramo šta, da? Okitimo? Jelku! A pre toga da napravimo šta? Sneška! Kakvog sneška, nema snega, pravimo ukrase za jelku, jel može? Može! Odbrojavanje može da počne. Još samo 11 dana do nove godine. Najmlađa Rašina i Mašina družina okitila je jelku, a ovi malo stariji, oni su želeli veliku jelku sa ukrasima koje smo zajedno napravili. I sve što nam je bilo potrebno jesu boje, četkice i papir. Kada se približi nova godina, onda se peva, recituje, imitira, svi se zabavljaju. Jer znate vi neku pesmicu? O novoj godini, o Deda Mrazu, o Snežku Beliću. Znate koju? Deda Mraz. Kako ide ta pesmica? Crveći zme, beli sneg, ko se penje uz naš breg. Crven pojas seda prada, ko stiže pred vrat. Škripi noćna staza, eto nama Deda Mraza. Ja sam bila dobra, ali ja nisam tako malešna kao vi. Hoću dobiti ja paketić? Da. Čekajte, čekajte. Prvo moramo da Deda Mrazu pošaljemo pismo sa željama. Neka svako kaže svoju želju. Pisali smo pismo, pa da kačimo Irvasu i Deda Mraz neka nosi kod njega. Drago nam je što ste prisustvovali našoj novogodišnjoj radionici. Ovo je tek priprema za ono što nas čeka. Sledeće nedelje vas očekuje prava novogodišnja žurka koju vam priređuje Vrtić Raša i Maša. Dobrodošli ste. Vidimo se sledeće srede!